To je viša sila. Nažalost, zbog ovih dešavanja u Ukrajini, mi smo kao kompanija u problemu, zato što je gro repromaterijala veda stizao tamo, a gro ovih gotovih proizvoda je plasiran na tom tržištu. Da, sad ću te prekinem, jer kad smo se dogovarali za ovaj razgovor, ti si mi prvo rekao, dakle, prvo si mi rekao, imamo problem sirovina, prvo si to isto kao problem, zabrinut, a potom na moje pitanje šta sa štrajkom, smo razgovarali. Ti kao predsednik jednog sindikata koji zastupa toliko i toliko radnika, radnici će te sresti i pitati, Gorane, kako stojimo? Imamo li čađi, imamo li sirovina, kako ide prodaja, da li mi imamo na ruskom tržištu ili nemamo, na grčkom tržištu ili ne znam gde, kakva je situacija? Znate kako, mi te informacije dobijemo na kašičicu, što bi rekli Grčanci. Zaista malo i zaista ne znamo zašto je to tako. Zašto se ne izađe otvoreno sa podacima? Evo i tako smo dobili odgovor mi. Da, zašto se ne izađe zvanično sa informacijama, mi to zaista ne znam. Ono što je bila praksa, a to je upravljanje radničkim vremenom, odnosno vremenom zaposlenih, mislimo da je to, kao sindikat, mislimo da je to prenaglašeno u Tigar Tajersu. Znači, radnik jeste zaposlen u Tigar Tajersu, ima prava, ima obaveze da bude i pripravan i da radi produžno, ali ono slobodno vreme je njegovo slobodno vreme. Nije fair, u krajnju ruku nije fair da radnici ne znaju da li će biti neki veći zastoj. Jer mogu gro toga da isplaniraju i da završe u tom... Čime ste vezani za Ukrajinu i Rusiju? Ne bih znao da vam kažem. U pouzdane podatke ja o tome nemam. Znači, niti mogu da vam ih dam i da ih im... A imam neku informaciju da čađ uvozite iz Ukrajine, recimo. Veoma je moguće, kažem vam, ali ne mogu da govorim o tome, jer bi te podatke plasirao nepouzdano. Imam takođe podatak da se planski stajalo i da postoji mogućnost da se za vikend sad ponovo planski stoje. Za vikend se sigurno staje, znači obaveštenje je prošlo. Jel dobijete vi informaciju? Da, dobili smo na vreme informaciju još prošle nedelje da se staje i mi smo ju objavili na našoj internet stranici. Ti kao predsednik sindikata dobiješ u kojoj piše? U kojoj piše da će se stajati prošlog vikenda i da se staje ovog vikenda. Iz razloga? Iz razloga odluke Michelin grupe, a zbog situacije u Ukrajini. Najvratnije je tu prekomponovanje planova, plasmana, repromaterijala, dalje informacije nemamo.